I pozdrav youtuberi veliki, ovo ću staviti samo sa strane. Danas imamo jedan special case koji je bio u drugom servisu i nisu nažalost uspjeli da poprave. Dakle, o čemu se radi? Pokidanje kabel za Face ID, radi se o mobilnom telefonu iPhone 12 Pro. Dakle, to ćemo mi sada da rešimo, imamo kabel, evo oni su mi poslali čak sa sve folijom, probali su neku metodu, ali eto, sad ćemo da vidimo. Ovdje su senzori, evo ga jedan i drugi, znači tu su oba senzora. I tu imamo posle još jedan, ovdje, ovo je ploča iCloud Free, a ovamo je iCloud Lock koji sam vam pokazao, ovo je iCloud Lock. Pa ćemo mi da spasimo prvo te senzore i onda ćemo da to testiramo zajedno. Idemo ispod mikroskopa. Inače, pre nego što odemo ispod mikroskopa, umalo da zaboravim kako dolazi do ovakvih kvarova. Dakle, prva stvar, pokidan kabel. Znači, kada se otvara telefon, nestručno se otvori, pokida se kabel. Druga stvar, voda. Znači, voda, znoj, nešto ošteti, uglavnom water damage bude. Vodeno oštećenje. Treća stvar, padne telefon, odlemi komponentu. To su ta tri glavna razloga koje sam ja uspio da utvrdim kada je ovo u pitanju. Inače, YouTuber otpao im je ovaj lim, kao što vidite. On nema nikakvu funkciju osim tehničku, dakle olakšava mašinsko lemljenje, inače nema nikakav značaj i ako nemate ovaj deo ništa neće da se desi. Kao tehnička rupa u mašinstvu, jednostavno olakšava lemljenje. Da ovo ponovo ne bi otpalo, možete da stavite UV Black Mask, dakle, i osušite sa UV lampom i to će držati, posle možete da stavljate na ovu, da kažem, plotnu i da bezbedno lemite bez problema. Sad idemo na light senzor, dakle, imajte u vidu da je ovo kad snimam mnogo teže raditi jer nemam isti odnos zooma na okularima i na digitalnom mikroskopu, tako da čini mi sve to malo težim, pa evo kao što vidite teže mi je da poravnam, a trudim se da light senzor poravnam, mada se on i sam poravna, ali ja se trudim baš da bude to 100% precizno. Ovdje mi je malo čak i pobegao senzor, ali ništa to ne mari, dakle senzor je otporan na visoke temperature. I sada ćete vidjeti, znači sada ćemo to zalemiti da to bude 100% profesionalno i da posle toga testiramo da vidimo da li smo uradili sve kako treba. Ako jesmo, vidjet ćete, znači i ako nismo, naravno vidjet ćete, ja ne krijem ništa. Dakle, važno je da poravnate što je bolje moguće, dakle evo kao što vidite. I evo nas youtuberi posle lemljenja light senzora. Za lemljenje light senzora koristimo ovaj alat. Ja ne znam, nemam ovdje kuticu da vam pokažem. Ovo je znači jedan nastavak samo za 936 verziju duvaljke. Ovo je lemilice, ne znam šta mi je danas. Šta je fora? Znači ovdje imate samo ravnu površinu i ništa drugo. Znači nema tu neki life hack, kako bi se to reklo moderno. Dakle, light senzor je zalemljen kao što se vidi i sada ostaje da testiramo. Dakle, evo ja ću sad vama pokazati. Bez light senzora, dakle kada light senzora nema, vi nemate svetlost kada butuje telefon. Kada se telefon pokrene, evo sad ćete vidjeti, on sad ima svetlost, kad se podigne sistem, bez light senzora nemate svetlost. Tako ćemo znati da li je light senzor dobro zalemljen ili ne. Uvek lemite jednu komponentu, dakle imamo i Face ID senzor sa proximity, evo ga ovdje. Ali uvek lemite prvo jedan pa drugi, znači ako napravite negdje grešku da ne skidate stalno oba, nego, evo vidite, dakle vidi se na ekranu, ali nema, evo, znači nema svetlosti. A sad ćete vidjeti sa senzorom pod uslovom da je lepo prebačen, znači ja prvi put probam sad. Vidjet ćete da će imati svetlost ako radi. Jer pošto ja ne znam da li je slučajno senzor pregrejan u drugom servisu ili nije. Znači to su sad pitanja.
Nadam se da nije, obično nije lako pregrejati senzor. Znači, evo ga. Evo sad ćete da vidite. Ovo je iCloud zaključan uređaj. Ali isto, znači bilo koji light senzor da mu stavite, da je ispravan, on će pokazati svetlost kad podigne telefon. Evo. Dakle, uspješno smo prebacili senzor. Evo kao što vidimo. Evo. Idemo sad na Face ID. Dakle, sad radimo Face ID senzor. Dakle, naneli smo malo fluksa i spremni su kontakti i sada ćemo samo da zalemimo ovo. Ovaj senzor je veći nego light senzor pa se samim tim lakše lemi. Dakle, evo kao što vidite, mnogo mi je lakše da poravnam i sve. I evo, dakle, par sekundi i to je to. I evo, youtuberi, došao je čas da se testira telefon. Ovo je izlupan. Ovaj smo koristili malo časa, ovo je iCloud lock. Znači, iCloud zaključan, prepakovat će se ploča iz ovog slomljenog u ovaj što nije slomljen. Sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da stavimo ovaj senzor. Za početak trebalo bi da dobijemo barem poruku ono da Face ID, ne bi trebalo da imamo jednostavno poruku unable to activate Face ID ako ovaj dečko nije izmešao komponente, pošto mi je poslao 2 kućišta, 2 ploče, 2 kamere, brdo ovih senzora, tako da mislim, evo dakle, nemamo unable to activate Face ID. Dakle, smatram da je rešeno. Light senzor sad ćemo da vidimo. Dakle, evo, pogledajte light senzor kako radi. Evo, vidjeli ste. Dakle, on sam podešava sve, a u stvari ne može, čekajte. Evo, gledajte sad, vidite kako se podiše, gledajte. Top radi. Evo, vidite. Nego nema moj bracket, vidite, treba tu da bude prikačeno. Sada ćemo da vidimo ono što smo svi čekali, a to je Face ID. Face ID is not available. Čovjek mi nije poslao ovo. Nije mi dao ove šrafiće, ali gledajte šta se sad desilo. Ovo je jako interesantna stvar. Žao mi je što nema. Sad ću ugasiti pa ponovo ću pustiti snimanje da bi imao blic na kameri. Gledajte sad ovo. Znači, ja sam zaklonio znači light senzor, to je problem. Sad ćemo pojačati svetlost manuelno. Gledajte ovo. True tone nemamo jer je ekran zamenski, polomljen ekran, evo ga ovam u kutiji. To je razlog zašto nemamo true tone, ali face senzor radi. Dakle, telefon nema iCloud, nema ništa. Face ID je bio pokidan kad je telefon flashovan i pogledajte sad ovo. Evo, dobijamo odmah poruku Face ID is not available. U ovoj situaciji sve što treba da uradite jeste da ponovo flashujete telefon, da ponovo uradite operativni sistem, zato što kada je operativni sistem urađen, Face ID nije radio i to je razlog zašto imamo ovakvu situaciju. Dakle, evo sad ćete vidjeti da radi Proximity koji se isto nalazi na light senzoru. Gdje je Proximity? Evo, vidjeli ste da radi. Nemam karticu, majku mu, sad čekajte da vidim karticu. Samo da nađem karticu. Evo, uzeo sam moju karticu iz telefona, znači nemam drugu jednostavno. Nadam se da sam sve antene prikačio, samo čisto da vam pokažem da Proximity ovo sve radi i da vam čisto objasnim zašto Face ID ne radi i posle swapa. Da li će ovo naći mrežu?
Evo hoće. Evo sad ćete vidjeti. Sad ćemo da vidimo. Gledajte sad. Gdje mu je ovaj senzor? Evo vidite. Vidite kad ja stavim prst preko senzora, gledajte kad odaljem. Gledajte kad stavim, gledajte kad odaljem. Što znači? Mi smo uradili Face ID swap. Odlično. Sada idemo da flashujemo telefon i vidimo se kad ja to uradim. Znači samo ću flashovati sistem i to je to. Posle toga treba da Face ID radi normalno. Vi zapamtite, evo zapamtite serijski broj telefona. Evo pogledajte serial number, evo znači nema laži, nema prevare. Display is unknown part, kamera zadnja unknown part zato što je promijenjena, tako da to je to. I evo nas YouTuberi, znači flashovao sam telefon, evo, znači pošto je zaklonjen senzor nije mi donošao fiće momak. Zašto ga nisam flashovao pred vama? Zato što telefon ima neispravan Wi-Fi, evo sad ćete da vidite. Pogledajte Wi-Fi adresu ENA, ako ste gledali moj klip za iPhone 8 i iPhone 7, vidite, znači Wi-Fi je pasivo, ne može se uključi. Ali momku je bitno da sredi pravo Face ID, pa ostalo kako šta bude mogao, tako mi je rekao. Posle flasha, da vidimo Face ID kako funkcioniše. Znači morat ću ovako, ja se izvinjavam, znači ne mogu nikako, evo ovako. Moram da približim malo. Aha, smetam. Evo. Evo kao što vidite. Vidite, Face ID i set. No, stavit ćemo šifru 111 sve jedinice, use anyway. Znači ne mogu sad jer kažem to bi trebalo tu da se ušrafi pa da vi onda možete ovako transparentno da pokažete. Ovako ja ne mogu zbog ovog senzora. Evo sad ćemo da vidimo. Samo da vidim da mene vidi senzor. Evo otključa. Evo vidite. Evo znači ja sad kad kucate ne može. Ali kad mene vidi ovaj senzor. Evo vidite. Znači nisam kucao šifru. Znači Face ID radi odlično. Nego jednostavno ne može zato što treba to da bude ušrafljeno kako treba. Idemo reset Face ID čisto da korisniku ne i turn off passcode. To je to što se tiče klipa o popravci Face ID-a. Dakle mi smo swapovali ove senzore na ovom Flexu. To se eto desilo, pokidano je bilo. Tako da ako imate problema sa vašim iPhone-om, znači radimo sve modele, znači da li je 12 Pro, 12 Mini, 11, 11 Pro, 10, 10S, 10S Max, nebitno, 13 Pro, nebitno, znači sve radimo. Što se tiče ovoga swapa, ovog kablića, znači svi modeli su officially supported by MobileBoss, tako da hvala vam što ste gledali ovaj klip i vidimo se u nekom od narednih klipova.